I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Treći dan za redom, prosto ne mogu da verujem, nisam mislio da će ovo ikada da se desi na ovom kanalu, ali dobro, sam sam kriv za ovo, a i vi ste na neki način. Polupali ste 1100 lajkova na prošlom klipu, tako da nastavljamo sa još jednima, sad već znate 1200 na ovom i onda sutra ide novi klip, ukoliko naravno uspete da uradite to. Iskreno, kako je krenulo, ja mislim da ću ja da imam daily sigurno do kraja meseca. Stvarno ste pokidali s lajkovima i na prošlom i na onom tamo klipu. Danas imamo veoma specijalan i dobar video, ja neću mnogo da odužujem, a to je klip gde sam igrao protiv Vitality-a, tačnije trojice igrača iz Vitality-a, Apexa, Misute i Kyojina, kako se već zove. Neću ni da dužim više. Društvene mreže su u opisu klipa, kao što znate, ukoliko želite da zapratite Trovu, radite to, obavezno lajkujte klip, to je prioritet i subscribeujte se ukoliko ste novi i naravno, uživajte u klipu. Jao, ne opet. Mi sutra baš hvala dođe po porciju oči. Pa vidjet ćemo. Mikrofon aktivated. Ovdje je kod Mangole čuje, a? Nije kod Mangole. Ovdje nema aviona. Lovi je. Vola leđa me ovo. MP mene izblokao 6 puta, MP je omačio sve. Brate, pa ne mogu da ga napadem u tebe. Boj ne prašta. Mikrofon aktivated. Pušta da će ti do 5 mi da pušimo. Hoćete da rašujemo B možda? Mikrofon aktivated. Ja najbolji spawn ikada. Ajde. Doveri mi Dremon. Pušta će onim isto posto. Ja trčim B, znači... Da vam ne uđe lower bar. Ne praštam. Jedan... Double door. Side, side! Platforma! Mikrofon aktivated. Pao. Pao side, bravo. Pogodio si ga, da. Nemoj dođe, da si mi ja window. Dobio glavu u tunelu. Prozor idu. Jedan je pred vrata. Prozor jedan. Jedan u tunelu, low. Ušao door. Tunel. Posljednji tunel, 2 HP-a ima. A ko su ovi ljudi, brate? Ma daj me da ih stompam. Top mid, top mid. Ima 2 HP-a. Otišao ispred longa. Zrte spawn, pazi long. Pit. Pito. Sliška žuti. Sliška sa noge. Ko je taj mislim? Jaaa, pobeže. Sliška za noge. Mikrofon. 9 HP ostale, ja. Apex sisica, brate, lik, beži top mid, brate. Tako, klasično onaj Francus. Neću da izlazim cijelo. 3 scouta mid, 3 scouta mid, brate, ne drži mi. Ima lover, brzo. B, jedan. Jedan na liniji bio. Šan. Ide flash desno, ide flash desno. Bacete. Ti se 3 skupi za te. Bustat će se, bustat će. Wow, još jedan. Gde se imaš, bacajte. Short color, bacajte. Bacajte i short color. 20, vred. Bacajte i short color. Može i long color. Phantom. Templet. Short, low. Ušutajte lik. Može se boostuje. Držim ja CP. Daj na shortu i low. Bacite long. Može da napreduje short. Ne može. Smok. Da, napreduje short. Još jedan. Još dva, obojica. Držim cross. Low ovaj da mislio to. Mislim da low. Bravo, bravo. Ko je te, man? To je Kosovo, ovo je Srbija. Allstars formacije. Pa bem. Evo, kada ja? Mi mah ten možda. Nemoj para sad. Uzet ću ja opet 6 scouta mid. Daj mi flash long one. Ajde, daj. Idem skroz. Može lower da pušta, ne? Da, može.
Dao smok na zemlji. Vidim ja. Možda sam lik na B. Još jedan. Možda i flash. Možda i flash. Ja ne bio na B. Može lovo da bude, može da puša. Top medium. Dva lika. Nice. Bravo. Microphone muted. Da smo 4 u 1. Možemo beta popamo, a? Spod. Može. Ja ću da izađem dugo, evo. Da trčimo odmah, a? Ne, ne. Pa ako pali, vidite na ovo late. Ako da smoke, malo čekite pa na neki timing. Nešto pa sve jedno, onda moramo late. Uzimaju dugo, uzimaju dugo. Tri lika. No, to je. To sam, nego držim lover i mengalu. Flash na levo, ovo govno. Ide flash, otiš lancom. Side. Možeš samo tu našao? Dobro. Fade a smoke, krim se skroz, krim se skroz. Dobro. Reme može ostaneš. Bežit ću. Bravo. Ovo? Ovaj sajt je bio ban, nije imao jasno da bilo. Ovo će sam jedan flash iza vas. Ali ja sam dao jedan pa je dao Rema jedan, on se vreme bio blam. Mangula, evo ti iPad, pikaj dugo, daj kalaš. Daću jedan dobar flash. Smokam ja Xbox. Spota ću da ne uđu u loveru. Da ću ti, u sad neću ti dan, ali... Ništa duže. Drži. Mid pika, mid pika scout. Drži li nije samo? Smokali su naši. Da, vanva i kar. Nije kar. Staj. Ide flash preko. Može kar desno bude, znaš. Aj na kontakt samo. Ti uzni side, Mangula. Čekaj, ne, ima smok, ne mogu. Smokam CT. Čekaj taj smok. Čekaj. Staj, FF, ja mislim. Scout. Pao. Šen side. Flash CT, pazi. Ide vrlo. Ide flash desno u vas. Side. Dva, možda ga pucaš malo po smoku. Sajtu. Iza druge. CT. Loha peta, ideš jedan flash. Imate AWP iza negdje. Uzao sam. A, dobro. Igraću AWP. Aj nam drži mid da se spustimo možda, ali da se čekamo da lik jump spota, čekaj da lik jump spota. Idem ja u tunel. Mislim da će ješ ti sa njim jebat. Hadi short. Trčem ja B, trčem B. Mid. Ne držem mid više. Hvala. Mokam CT. CT low, levo i rampa. 2 HP-a u CT-u, 1B samo, 1B samo. Ne, možemo, close je bio. Prišao li. Bio je close. Ne vidim. Pustio sam mi. Mogu! Bravo. Vrata. B. Bravo, vrata. Plantam. Jedan top mid i jedan isti B. Dole, dva su dole na midu. Možda ode tunel. Ja sam plato. Dobro, hoćeš je... Treba se AWP-a znaš. Aje, može. Ja sam u tunelu. Pokoli vrata? Ja bi trebalo da bude loader. Držem prozor. Ne vidim. Gledam site ako raširi. Izašao vrata. Ne vidim. Mislim da idem na site. Nije site. Flash door. Pa site. Pred prozor je bio li. Ovaj može da bude low. Prozor. Nije taj low. Prozor. Nije taj low. Još jedan prozor. Hoće da se low. Bra. Ek, idiote mali, jebem ti sve od upe, ja. Brate, kod mene na ekranu izgledalo oko Apexa da sam pogodio...
Tri puta kalašem. Nema da ga plazim, šta ti čovjek krije. Kripte iz... Možemo lej dugo sad možda. Da, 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 retakujemo. Zove Drakaris. Pikuo mid, jedan. Može, mogu je lover duđi. Uzeli su dugo. Imam spremljen flash. Mahovali su... Još je mid, još je mid lik. Ne znam da li ima scout ili AP. Scout, scout. Če da daš? Ajde. Ode. Pit je želo. Držim pit. Desno, desno! Pao. Bravo, ide flash desno. Iza plave! Pao, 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 bravo. Kar, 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 kar. Dao sam molotov, kraće. Aj vratite! Dao molotov, dao molotov. Širite se. Gasio se. Aj vratite! Pao. Načekajte malo, vreme ima. Piko od CT lik, daću jedan flash. Aj vratite samo. Uvići vrema, začekajte. Mislim da će da piko. Pao CT, pao CT. Još jedan CT. Majda, dođi ja, dođi ja, dođi, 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 dođi. Da ga tradeamo samo, polako. Jedan kill imam. Mada. Mikrofon muted. On budi dupu s dupe, može? Otiša vratno po pušku dole, brat. Možda ima 50. Ja znam, nisi siguran. Ja ću da raširim CT, pa ti pike posle 2 sekunde. Čekaj, čekaj da ja prvi. 3, 4, 7. Mikrofon muted. Otiša vratno po kalaš dole. Plantam ti za dugo. Možda ima 50. Samo igri za sebe, full. E. Pazi tu, pazi tu, pazi. Microphone muted. Microphone activated. Pa što piko je duže, znaš? Da, da. Microphone muted. Evo. Da. Microphone activated. Da, tebe 10 samo da je lol. Treba mi drop. Ovdje metam ja. Apoj long, daću ti AWP, hoćiš? Ajde, ajde, apik što mi izmaši od 10 metka, vrat. Mikrofon aktivated. Gdje te kao? I daću ti jedan flash. Ajde, hoćeš one way? Pa može, brat, ajde. Možeš lay da daš. Dali smo kmit? Pit, pit, prosto. Da, okej. Dali molotov lover, kratci se boostovali. Ajde zapali blizu kraće, stare. Mid levo prošao. Jedan B side. Uzet ću ja C. To je sve na B, to je sve na B. Držim, smokom CT. Ne, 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 ne. Dobro, dobro, držim ti levo. Javit ću se ja podozvo na sard. Nismo overali. Overam, ja. Mogu nas ispušaju sad ljudi. Short chest. Može long da puša. Da smokali su long sad, ja mislim. Nema ništa tu na chest. Možemo mi... Kače na prozor. Piki na B dao flash. Znači mogu ti dam flash da pikuješ plato. Čekaj. Ja sam na short. Ajde sad, može daj. Otišu flash. Lov, pola, pola, pola. Te malo to flat sam. Iza bo, iza... Patronom, patronom. Duže, duže. Rampa je duže. A, rampa. Duže rema. Lov je na B. Ima auk na B. Može će mene da push. Ja sam i... Vrata. Ma B. Na karu jedan. Jedan levo. Vrati prozor. Od kara, de, levo, dori. Levo, levo, ubit ću ga ja. Pala short. Može se teat. Pao. Pazi još jedan. Nema ga za sad. Nema može ga. Može ispod tjentova. Pao, pao, bravo. Bravo. Hoćeš kurac, jedan ti mater, ja. Nema ga CT, ljudi. Jem CT, ja. CT levo skoči lik. Da, jedan. Ima ga rema, sačekajte, ne pekajte. Ba, ba. Ne pekajte, rema ih ima. Okej. Ja mislim da su dva. Daj mi AWP. Još jedan. Daj mi AWP. O, jedan. Još jedan. Flashao sam ispred. Ne vidim ga. Evo ga dole. Piko je dole. I dalje drži vrast. Pa možda vam piko je koliko hoće, vrat. Daj 16-0, aj molim vas. Pika i plasma. Može kalaš. Evo drop. Dodaj mu. Dodaj to, pasimo vas. Idem ja s mangulom da... Pika B. Drži mi close ti. Ajde, ajde. Da ću rašiti drži, prozor. Držim lover, brad. Da ne, da ne iskušim. Da ću drži. Nema ništa lover, ništa lover. Flashali su duži. Flashavi dugo samo, ali nema... Ništa platforma, ništa platforma. Aj, uzi pal. Close lik. Deagle ima.
Dva smoka dali nam, tri smoka na duže pala, tri smoka duže pala. Možemo šorte? Hoćete pustiti? Ok, ništa. Ne, ne, ne. Možemo isto šo, ubijem duže flank. Duže, duže, ubit ću. CT. Velik. Pa, da se flash na velik. Da dođi te šorte se skupimo. Pušao B, pušao B, pušao B. Prišao mi skroz lik, ej. Pa, držim ti, ali... Rampa. Je flash levo. Ok, ok, ok. Jedan u duže. Povodio me u glavu, bro. Niko je. Niko je skroz. Vlasu ne zove. Duže čisto. TT jedan. TT. TT. I šem TT, šem TT. Pao duže. TT, kroz, kroz. Tebe drži. Možda mi bude short. Drži tebe. Plantam za tebe. Plantam za tebe. Nice try. Da ti kažem drugi short. NT, NT. Po bojicu sam mogao da ih ubijem u CT-u. Samo fokus do kraja, to je to. Ma da, nego... Unlucky je bilo na B, vrat. Jer nismo bili close short, malo smo kasnimo. Ja čuo jednog na dugom da me drži, međutim povoku volku. Da se ti zvamo da na B. Meni treba drop. Da ću jedan. Hoćeš ovo EP, daj mi kalaš. Ajde, ajde. Bać samo jedan flash. Da, daš ti ja. Daš ti ja vam B, idi skroz u levu i već vam. Ajde. Da sam Xbox. Prošao bi. Ništa, da li je plit? Smoko sam ja short, vidite short brzo. Da sam flash. Dao kraće, malo to. Ale P je levo mid. Pa, TT? Još jedan levo mid AWP. Držim duže push. Piko je B, dva AWP, a B i mid AWP. Držim ti levo. Mislim da je sam na B. Onda je sam B. Na liniju lik. Duže jedan. Sam je B. Moram da uzmem bombu, bre. Sam je B lik. Mislim da je sam. Da, Piko CT. Da, bre, sam. Vratio se od na B, dva B. Jedan bio duže, mislim da sam ga headshot. Just low. Loha B i loši lik. Jada na 2B. To je nešto 2 kilo. Imaš ga. Može pištolj, a? Ne, ne može pištolj. Mislim da je 30. Mislim da ima MP9. Dobro. Mislim da je lik u pitu i dalje. Dao sam mu 50, 60, 70. Šov je na dugom. Sajt. Sajt. Sajt, sajt, ja. Sajt, sajt, ja. To je, to je, to je. Iza prve. Iza prve, da. Lov. Pus. Pao. Ne pikej šov. AWP CT. AWP, AWP, daj mi samo... bombu. Ne možda uzmiš. Može, može, odpiti se. I short bacio flash da plantam ti za platformu. Ajde. Pus CT. CT. Može se boostaj, pazi. Da, smoke. Posljednji, posljednji CT. Da, da. Smoke. Pikuje, pikuje šov, drži liniju. Dakle. Kače. Povodio sam ga malo. Na rampi. Dobro, držim CT. Ko ti drži dao? AWP! Rampom. Ne pikujem. Može rampu ti uđe rema. CT. Pikujem. Drži ga šov CT. Bravo! Bravo! Varajte botove! Pa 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 pa! Evo te AWP. Treba mi, treba mi jedan kalaš što ima neko da baci. Jem. Jem ja, jem ja. Da vas. Ljudi, dajte dva nade na B od zida, lik je uvek close, lik je uvek close. Ili ti daj samo, uvek uvek close. Ajde, daće, daće, daće. Vidite šov, pazi. Da, da. Levo i desno pit. Pit jedan. Pao. Još jedan B. Pao B, pao B, pao B, pao B. Mogu ti da je B čisto, nisam sigurno. Ajde, ajde, idemo. Pit, pit, jedan, pit, jedan šov, desno. Mid, da. Flasham ja mid, kad priđete. Ajde, flasham. Flasham. Bet čisto, bet čisto. Plancam. Čekaj, vrti ja, vrti ja. Pao. Najmo dalje. Posljednji valjda kapitu prošao, možda bude top mid sad. Pa, sajt. Ajde, vitali, ti kome flashao? Bravo. Pa sam ga izbušio na B, brate. Bravo, treba mi drop. Evo. Mikrofon aktivirat.
Daću ti flash i on show. Samo flash, samo flash. To. Da, da. Idem ja iz lovera sam. Mikrofon muted. Mikrofon aktivated. Mikrofon muted. Jahanje, braćo, jahanje. Uvijek, uvijek, prosim. Mogu pušem mid. Da, da, znam. Prišao. Našerio. CT, jedan. Prošao sam kraće ja. Ja sam u lover. Možda puša tu. Može mid vas pikuje, best. Pa, duže. Bravo. Janka long, Janka long. Smokali B. Spavio sam rampu. Ja ne CT bio. Idi short, imam jedan lover. CT close. Phantom za short. Flash dole. CT. Bravo. Resmokal flash. Bravo. Bio long, ja mislim. Da, verovatno long, verovatno long. Long. Ubio sam samo jednog koji je bio na long. Mislim da da. Može da bude long. Sam igru B. Bravo. To je. Koji mi suta bre, koji IQ i... Bravo. Da, ne znam ko su ti ljudi. Neki nemi. Evo ti ja te vam. Ali nema što puno. Ubit ću ja ovog na mid, evo. Gledaj. Ajde bacimo nade. Skačem ja dalje. Niko, prosao ja. Vratio se, pikujem levo. Od zida. Da, ovdje. Sad sam crash. Imam flash za mid-a ti dam. I pikujem short. Ne vidim mid. Držim ti mid. Piko je mid, pika i dalje. Uspio, dva kraće. Da, prišao mid. Pao. Pao je taj. Sad pao. Posni ispred B. Mogu dođe bekar. Bravo bre. Ma gazi bre, gazi. Pa! Nije 16-0, ali dobro. Igre, nema da se vrati sad se. AVP, dajte show, dajte, dropite mu AVP. Ne može dobro. Imaš. Mangula, bombu samo posle. Flashem ti jedan. Pa, otišao. Jel pao? Ne. Ali pao lik na B. Prosto ti čovjek. Nemoj da izaš, o dobro. Izaš ti smoke. Mogu ti dam flash. Izaš smoke igra, aj ga bušimo, molim. Daj. Ide do bokva, ja. Dva long. Jedan desno. I levo i desno. Vrati u CT, ja vam i dalje B. Ja vam i dalje B. Ima info da smo za B, ver. Jedan long, jedan na site. Mikrofon muted. Mikrofon aktivated. Prozor, jedan. Možda ti koji daš. Laš smo okres. Nije, dobar. Mikrofon muted. Možda me piku, ja? Pa, desno može izmosti reći. Aj, fake. Ovo, bre. Dobar, ušao. Imam flash, imam flash. Otišao flash. Nije. Lover. Bravo. Ne zauzimaju druga. Još uvijek piko ispred. Jedan je bio. Jedan je B u smoku. Jedan ih je boostao. Jedan ispred B. Znači dva su B, sam ja onda. Mogu ti bacim flash na kraće kod ti da pređeš. Ajmo. Idite short ljudi, trkrenemo. Čekaj, da ću vam ja flash. Pa samo ispred, tradajte. Samo ću flash, ali ću flash. Bravo, smoke. Smoke! Pa, šans, bravo. Pušao je lover, Mangula. Mid. Bravo. Mid je lik, možeš da istračiš. To je to. Lover, short je otišao. Što sam spustio glavu, brate, neko vidio što sam spustio glavu. Ja sam iza njega. Tek sad možete. Na stepenicama short. Ten ti isto za tebe. Lezio sam.
Hoću, hoću. Hoću skura tamo. Bravo bre! GH, sorry. Microphone muted. Microphone activated. Remel, ide YouTube video. Ez. Vazo treba. Tražiti ljudi cross. Cross? Cross, ja, kod. Microphone activated. Tamo je cross. Kalongu. Pušat ću ja mid, idem u lola. Ništa nema, nikad vodemo šta. Ne. Dobio sam po glavi, bled. Nije fake, a? Još jedan. Bravo. Bravo. Još jedan. Bravo, da. Unlucky. Ja sam low. Vratio se top mid. Vratio je lik. Top mid je. Pustio sam ga. A ubratio smo ih pregazili, vrvate. Ne želiš kad si pička. Ali hoćeš pičku. Ajde. Telefon, telefon. Bravo, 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 bravo. Na bodo me iz metka, onda me imaš 30. Da, da, pušam, pušam B, bro, znaš. Boosta i Dareta short treba, uzim ću ja solo. Dajem smoke mid. Ajde. Daću vam ja, daću vam ja smoke. Idite, da. Dajem ti brzo. Ja pušam B, da znaš, ako ćeš možda stavu. Ajde, ajde. Bez ničega na solo, bukvalo. Mogu da vas pikuju mid brzo. Čisto B, čisto B, čisto B, čisto B. Xbox. Dao sam aktivatoru. Puši ti test one. Box. Pa jok, idem stavom. Otišao, to je top mid. Kazi. Još jedan top mid bio. Au, braćo. Ali je legla ova 40-ica, brate mi. Au, braćo. Komo? Pa, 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 pa. Pisani tihu.